Mi smo osim ovih podataka sa konkursa uradili jednu komparativnu analizu sa podacima iz Agencije za privredne registre i onda smo zapravo hteli da te podatke same finansijske dopunimo podacima o zastupnicima organizacija i da ih dopunimo podacima o finansijskom poslovanju tih organizacije. Tako da, da ova baza koju vi ovde vidite zapravo sadrži i podatke o iz APR-a, obuhvatili smo ukupno 9778 zastupnika, njih 379 zastupa dve ili više organizacije. Preko 2000 organizacija deli adresu sa najmanje još jednom organizacijom, dakle registrovani su na istom sedištu. Ukupno je prijavljeno 121 milijardi dinara, dakle organizacije koje smo mi obuhvatili ovim istraživanjem, ne više od toga. I prijavili su oko 106 milijardi dinara rashoda. Kroz finansijski izveštaj je prijavljeno 31 milijarda donacije. E sad, mi mislimo da taj podatak nije u potpunosti tačan i da sa evidentiranjem donacije u finansijskim izveštajima zapravo postoji neki problem, zato što smo našli preko 500 organizacija koje nisu prijavile donacije, a mi vidimo da su dobili novac na konkursima, kao i da je bilo nekih donacija čija je ukupna suma donacija premašivala 100%. Dakle, vidi se da tu nešto ni matematički ni logički nije štimalo. Našli smo dodatno da 421 organizacija je poslovala sa gubitkom, sve vreme su dobijali novac i prihodovali su više od 887 miliona dinara kroz ove konkurse. Mi smo sada uradili jedan posao zapravo i javnosti i državi institucijama smo predstavili podatke koje čak, ja mislim, ni država nema konsolidovane. I sad da pitate recimo Ministarstvo kulture da li imaju podatke o svim konkursima na svim nivoima vlasti, nisam sigura da bi oni imali takvu neku informaciju. Dakle, ovo je jedan posao koji je važan i za njih i tu je dobro da se ne stvara ta neki tenzičan odnos, da smo mi u nekom rivalstvu, zapravo što vi kažete je vrlo bilo logično i normalno da se ovakvi podaci iskoriste za unapređivanje nekih praksa. E sad ja ono što mislim, a iz iskustva govorim iz rada sa ministarstvom, rada u nekim radnim grupama za medijsku strategiju i ostalo, ovakvi podaci posluže kada se pripremaju ti neki zakonski, podzakonski akti, kada treba urediti malo zakon ili pravilnik ili nešto tako. Međutim, ono gde se teško pravi pomak, to je ta sama implementacija. Dakle, mi već nekoliko godina unazad govorimo o tim lošim praksama, o koruptivnim praksama, da nemamo zapravo ni mi kao zainteresovana javnost dovoljno podataka o tome šta su zapravo rezultati tih projekata. Šta su oni mi kao zajednica, pošto smo uložili ovolike milijarde u njihovo sprovođenje, šta mi od toga imamo, da li su se neka naša prava unapredila zbog toga što je ovoliki novac potrošen preko konkursa, mi zapravo nemamo tu informaciju. I onda bez te takve evaluacije, bez dovoljne javnosti celog tog procesa, uvek onda postoji mogućnost i prostor za neku vrstu korupcije. Tako da ja mislim da će na nivou tih nekih zakonodavnih odredbi ili utezanja tih pravilnika zakona, ovi podaci moći da posluže, ali da će se vrlo teško zapravo menjati praksa, jer je ovo jedan vrlo značajan koruptivni mehanizam. I to se prosto čita kroz sve ove sektore koje smo napravili.